Sven Silarov, na početku moram da budem iskren, dogovaramo se već 15-20 dana da razgovaramo, međutim uvek nešto ispadne, kako kaže narod. Ja bih želeo da najpre izdvojimo karakteristične detalje iz prošle godine za koju slobodno možemo kažemo da je bila veoma uspešna, da se dosta toga uradilo, da bi mogli da na osnovu tih parametara krenemo u razgovore o ovoj godini. Pa jeste, pre svega prošle godine je godina koju je obeležila epidemija COVID-19 i uslovi života i rada su naravno bili potpuno promenjeni i poremećeni odnosno na ono što smo imali do tada. Međutim, i pored toga na naše veliko zadovoljstvo, gradski budžet je bio takav da je istrpeo, da kažemo, taj neki udar i nisu se smanjivala sredstva za investicije koja su bila početno opredeljena. Nekih 2 miliona eura je ukupno bilo za investicije, za putnu infrastrukturu. I dakle, na nama je bilo da ta sredstva i te planove realizujemo i u velikoj meri smo i zaista i ostvarili te planove. Mnogobrojne ulice, trotoare smo uredili, ostalo je još nekoliko poslova koje su prenešeni u ovu godinu. Takođe bih istakao veoma uspešno sproveden program redovnog održavanja, gde smo takođe, pored ovih krpljenja i popravki raznoraznih, imali i asfaltiranja nekoliko ulica i u gradu i u selima. Takođe je veoma uspešno sproveden i program održavanja nekategorisanih puteva, u potpunosti dakle je realizovan, tako da generalno možemo prošlu godinu još jednom, mada smo ocenjivali više puta, da i pored svih okolnosti u kojima se radilo ocenimo kao uspešno i da kažemo da smo nekih 90 možda posto planova ostvarili. Samo da izdvojimo po pozicijama, da podsjetimo koliko je bilo izdvojeno, koliko je utrošeno. Pa rekao sam, otprilike 2 miliona evra je bilo izdvojeno. Kažem, to su ove redovne investicije, imamo program redovnog održavanja za koje je odvojeno 40 miliona dinara i koje je također realizovano u potpunosti, program nekategorisnih puteva od 8 miliona dinara, također realizovano u potpunosti i nekoliko poslova koji su prenešena u ovu godinu, deo, odnosno završetak poslova u ulici, odnosno na prostoru Senjak, uređenje dvorišnih površina i uređenje trotoara u ulici Predraga Boškovića i parking prostora u ulici Kneza Miloša. To su neki poslovi koji su, dakle, preostali iz prethodne godine, sve ostalo je po planu i programu završeno. Ja bih rekao da je to, ne mogu da kažem najosjetljiviji, ali osjetljiva oblast obzirom da građani reaguju, da li ima puta, da li je nešto sređeno u njihovoj ulici, prema njihovom selu i tako dalje. Tako da, a sa druge strane, treba reći da je Pirot, nekad je to bila opština Pirot, sada Pirot po prostranstvu veliki, da ima 76 sela, da se Pirot širi što se tiče samog ovog užeg dela, tako da trebalo je pomiriti zahteve, kompletnu sliku grada i ajde, šireg atara i pretpostavljam da je tu i zbog toga ostalo neki prostora koji nisu realizovani. Pa dobro, gledajte, putevi i ulici su svakako osnovna infrastruktura i svako polazi od toga i svako želi da jednostavno kvalitet života. I svako je zadovoljan ili ne. Tako je. Na nama je da procenimo, mi dobro znamo, da ne kažem sve, ali veliku većinu problema i tamo gde je potrebno infrastrukturu poboljšavati. Na kraju krajeva postoji planski dokumenti opštinski koji su pobrojali neke investicije koje su prioritetne u nekom periodu, kao što znate, dosadašnji plan kapitalnih investicija istekao, radi se novi na naredni četvorogodišnji period. Stalna je komunikacija sa gradskom upravom, naravno kao investitorom i kao subjektom koji obezbeđuje sredstva u budžetu, sa mesnim zajednicama. Naravno, građani su svi, da kažem, dobrodošli, svaki predlog, svaka sugestija, ali jednostavno svi moraju da budu svesni da ne može da se reši sve odjednom i mislim da mi politiku koju imamo, a to je da se radi na svim poljima, odnosno u svim delovima grada i u širem centru, u užem centru i periferiji grada, ali i u što većem broju sela, pokušavamo da te nekakve zahteve sublimiramo i da, eto, kažem, što više njih i realizujemo. Na kraju krajeva, mnogobrojni projekti, nekih stotinak projekata koji će sada biti sadržani u planu kapitalnih investicija, postoje i kao takvi su spremni za realizaciju i to je jedna osnova, znači da se i o tim infrastrukturnim problemima naših građana misli i, kažem, u tom delu i reaguje. Vi ste novo formirano javno preduzeće, bili ste ranije direkcija,
rekao bih da to imate, imate različite, ima inženjera, ima drugačije, još nekih drugih poslova koji se rade i sve me to interesuje, konkretno, vi imate, grad finansira, a vi imate nadzor i realizujete. Da kažemo ljudima šta je u stvari vaša funkcija. Tako, naša funkcija je pre svega da stvaramo uslove za investicije kroz izradu pre svega planskih dokumenata i najviših i nižih planskih dokumenata. Kao što znate, prostorni plan je pred samim usvajanjem. Pored toga, sledeći korak je izrada projektne dokumentacije. Dakle, naš sektor za projektovanje svake godine izradi oko 30 do 40 raznoraznih projekata, najviše naravno za potrebe grada, ali radimo i za druge korisnike, praktično smo na tržištu. I ona finalna verzija, odnosno finalni naš deo posla, jeste kao upravljači javnog puta, mi nadziremo, odnosno, da kažem, pratimo sve gradske investicije i takođe u tom delu naša služba nadzora pruža usluge i drugim korisnicima. Dakle, usmereni smo na širenje naše delatnosti i u tome smo značajno povećali obim svog posla u prethodnih nekoliko godina. Ne računam prošlu godinu koja je, kažem, bila specifična, ali taj trend pružanja naših usluga drugim korisnicima, čak i van teritorije opštine Pirot, je prisutan od samog osnivanja preduzeća i, kažem, kroz godine se taj obim posla povećava. Vi ste javno preduzeće, ali je vaše poslovanje specifično u odnosu, recimo, na komunalac, na vodovod i deponiju. Ja obično za njih imam pitanje kako su poslovali. Evo, to pitanje ću postaviti i vama. Kako ste poslovali s obzirom da, dobro, i oni koriste da vi sredstva realizujete koje vam grad odobri? Uglavnom grad. Uglavnom, da. Dobro, vi radite i za... korisnicima, ali je specifičnost, tačno je da je poslovanje specifično, tim pre što mi nemamo građane naše kao korisnike usluga, samim tim nemamo neki fiksni prihod koji druga preduzeća imaju. Na to sam mislio. Tako je, dakle, izlazite na tržište, da tako kažem. Mi moramo da završimo svoje obaveze koje ugovorimo, dakle, da li je to projekat, da li je to investicija koja se izvodi, da li je to neki planski dokument, da bismo mogli da taj posao naplatimo i funkcionišemo normalno. U tom smislu, u velikoj meri smo uspevali i prošle godine, i posebno ranijih godina, i nismo imali problema u poslovanju. Tako da kažem da smo prošlu godinu završili uspešno, naš cilj, i nismo ni osnovani, dakle, da bi akumulirali dobit, već da u sklopu ovih prihoda koje ostvarujemo pružimo maksimum kvaliteta. Šta znači uspešno? Kroz cifre? Znači da smo sve svoje troškove pokrili s tekućih prihoda. Dakle, niste poslovili sa gubitkom. Tako. Da. Dobro. Da tako kažem, imate na stolu programe, imate na stolu i sredstva i onda pravite planove. Kakva je sad situacija za ovu godinu? Pa za ovu godinu znate da je već usvojen, naravno, budžet grada, sledi rebalans budžeta, kao i svaki godin, i ove godine će na tom rebalansu iz prenetih sredstava iz prošle godine biti opredeljena dodatna sredstva za investicije. O tome ćemo govoriti, naravno, kada to bude na dnevnom redu Skupštine. Ono što je do sada izvesno, dakle, u budžetu grada predviđeno je, da tako kažem, nekoliko vrlo bitnih investicija, pre svega početak izgradnje otvorenog bazena, juče su zvanično i počeli radovi, to su pripremni radovi, dakle zemljeni radovi i postavljanje osnovnih ovih instalacija, a u toku ove godine biće sprovedena nabavka za glavni deo radova koji će biti finansiran na tri godine, dakle, trogodišnje finansiranje od strane gradskog budžeta i plan je, dakle, da se do kraja 2001. ili do sredine 2022. godine završi taj kapitalni objekat. Dakle, to je ono što će sigurno obeležiti i ovo i naredne investicione godine. Pored toga, nastavlja se uređenje prostora, da kažem, oko stambenih objekata. Za ovu godinu je planirano uređenje prostora ovde iza zgrade okruga, dakle, ulica pozadina ulice Branka Radičevića, i takođe uređenje prostora iza zgrade ulice Dragošovi, koja se sada uređuje, gde se sada uređuje fasada. Takođe radit će se selo Izvor, tamo vodovod, znate da poslednje dve godine vodi kanalizacionu mrežu i menja vodovodnu mrežu, tako da je asfalt postojeći ruiniran i mi ćemo ove godine uraditi 600 metara novog sloja asfalta uz projekat izgradnje kišne kanalizacije, dakle radit će se od skretanja sa kružnog puta prema selu Izvor 600 metara, znači projekat je urađen za ceo taj glavni put kroz selo i za susedne sokake. I takođe ćemo sprovoditi i program redovnog održavanja i program nekategorisnih puteva. Iz ovog prvog
U planu je uređenje nekoliko ulica, pre svega ulica Đure Jakšića u naselju Prčevac, Revolucionog sindikata u naselju Đeram, tamo će vodovod u obe ulice prethodno zameniti vodovodnu mrežu. Radit ćemo i u selu Rudinje, selo Petrovac, dakle to su neki okvirni planovi, naravno detaljnije ćemo tome kada sami programi krenu i kada se naravno prvo sprovede nabavka izabeli izvođača radova. Vidim, počeli su poslovi kada je u pitanju energetska efikasnost. Tako je, to su dve zgrade koje, odnosno Dragoševa je već započeta početkom prošle godine, tamo malo traljavo idu poslovi. Tamo se dugo radi. Tako je, trenutno se pregovara o produžetku roka za završetak zadnje strane fasade, pa ćemo vidjeti kako to stoje stvari. Nismo zadovoljni ni kvalitetom, ni dinamikom radova, ni mi, ni stambena zajednica kao investitor. Ako nije tajna sigurno, koji izvođač rada? Izvođač je firma Maget Plus iz Pirota. Takođe su dve nove zgrade prošle na tenderu, za, odnosno na javnom pozivu krajem prošle godine. To su upravo Takovska broja 18, gde su radovi. Da, vidio sam da se radi. Pre neki dan tamo izvođač firma Nešković Planning iz Velike Plane i tamo radovi su zaista krenuli vrlo kvalitetno i brzo. Evo već posle 5-6 dana se vide rezultati. I ulica Srpskih Valara broj 3, odnosno stambena zajednica Srpskih Valara broj 3, takođe je prošao na konkursu, tamo će izvođač biti firma Kim Tim i tamo očekujemo da verovatno za možda mesec dana krenu radovi i tamo. To sam pitao i Vladana Vasića u presingu. Ovako kad gledamo, ovo je grad, ovo su sela. Da li se balansira ili je još uvek, hajde ja ću otprilike da kažem 70-30? Pa ne gledamo mi to u procentima, već više po zaista realnim zahtevima. Time se pokazuje neka politika razvoja, odnos tako prema. Tako je, mislim da taj procent otprilike odgovarajući. Ako sada se vratimo na prošlu godinu gde smo radili Krupac, Vlasi, Poljsku Ržanu, Gradašnicu, dakle kada sve to pretvorimo sada u iznose investicija, mislim da taj odnos nekakav, da kažemo... Pa zato sam vas pitao, jer obično ima pritužbi sa sela da se više gura grad, ovi iz grada kažu selo i tako dalje. Rekli ste 2 miliona, ova cifra za ovu godinu. Moram da kažem da je grad Pirot karakterističan i poznat po dobrom budžetu, dobro izradi budžeta, po pozitivnom poslovanju javnih preduzeća, tako da apsolutno nema nikakve sumnje u to. Prošlo je bilo 2 miliona evra, pretpostavljam da se planski radi za ovu godinu da bude dovoljno para. Tako je. Više se kasnilo s nekim radovima nego što nije bilo para da se finansiraju. Apsolutno, dakle, gradski budžet je apsolutno likvidan. Ja sam to i pomenuo na početku razgovora da i pored ove epidemije i svih posledica nije bilo nikakvog smanjivanja početnog odobrenog iznosa za investicije, verujem i za druge namene. Tako da s te strane jeste apsolutno da imamo na raspolaganju praktično mogućnost da investicije realizujemo nesmetano. Ove godine, ove cifre koje sam pomenuo, sajedno sa početkom izgradnje bazena je nekih takođe 2 miliona evra, s tim da računamo da će kroz rebalans biti opredeljen dodatni iznos, pa će to biti i više nego što je bilo prošle godine. Dobro, to nije vaše, ali treba to reći, da ima projekata, da ima sredstava iz ministarstava, da se rade i projekti u prekograničnoj saradnji. Vladan Vasić je skoro najavio da ste dobili 60 miliona za topli do. Je li počelo to da se troši? Nije za topli do, to su 60 miliona koje su opredeljene kao nenamenska sredstva, a grad Pirot će ih nameniti delom za rekonstrukciju. Dobro, jer je to prido ipak pik tu. Sanaciju klizišta, ali ta vrednost radova je nekih 25 miliona predračunska po projektu, tako da će ostati sredstva za još neki objekat. Vidjet ćemo koji će to biti, koliko ja znam ima nekoliko opcija su na stolu, ali kažem kada grad Pirot donese odluku, o tome ćemo govoriti. Ja smo često pričali, da se zadržim na tome, da treba se radi projekat. Da je neka niška firma, ispravite me. Ne, projekat je urađen, valjevska firma je u pitanju, Harmonija projekt, projekat je urađen, vrednost radova, izvinjavam se, po projektu je oko 25 miliona dinara, tako je. E, to je moje pitanje. Dakle, sve je spremno za investiranje, odnosno za samo izvođenje radova, ja verujem da će, kao što je gradonačelnik... Ima li neko hrabar i spreman da to radi? To će se vidjeti kada se bude raspisao javna nabavka za izbor izvođača radova. A šta je sa onim završetkom sa druge strane, tamo je u pitanju most, koliko se sećam, jer je jedan deo puta urađen? Pa mislim da je to perspektiva tog, da kažem, putnog pravca, da se otvori taj prilaz sa druge strane, dakle izgradnjom tog mosta i uređenjem preostalog dela tog puta.
Vidjet ćemo, mislim da će ta investicija vrlo brzo doći na red i da će biti jedna od prioritetnijih kada je u pitanju plan, novi plan kapitalnih investicija. Ne govorim za ovu godinu, ali u perspektivi bližoj sigurno će se otvarati taj put s te strane, jer odavde, dakle, preko Mokre Stene, mi ćemo srediti klizišta, ali same stene i odroni u ovom trenutku je nemoguće srediti. Rečite mi, da krenemo sad na te krupne stvari. Kapitalne investicije, znam i kad se razgovarao sa gradonačelnikom, da bi u stvari otvoren poziv još uvek da ljudi predlože, glasno razmišljaju, tako kažem, o tome šta bi se radilo da se Pirot razvija. Kakva je trenutna situacija? Šta je sumirano? Pomenuli ste bazen, to je kapitalna investicija. Šta, da podignemo još neke pikove koji su značajni kad su u pitanju kapitalne investicije, da kažem u kojoj fazi sve to i da li još uvek mogu ajde, nevladine organizacije, mesne zajednice, ljudi da ponešto predlože, dostave, gde se to radi? Taj poziv je zatvoren, dakle, istekao je rok i trenutno... Dobro, jeste rok istekao, ali tu u ovom među komisije, prostoru... Trenutno komisija koja je formirana, čiji sam ja član, ocenjuje te projekte. Preko 100 projekata postoje koje su podnela javna preduzeća, grad Pirot i dakle, zvanične institucije, škole takođe, i preko 100 projekata koje su upravo podneli građani, mesne zajednice ili nevladine, kao što ste rekli, organizacije. Na to sam više trenutno je, dakle, to u fazi ocenjivanja i vrlo brzo će grad izaći sa planom kapitalnih investicija gde će projekti biti poređeni po prioritetu. Upravo sam malo čas i zbog toga i pomenuo projekat otvaranje puta prema Toplom dolu sa druge strane. Tako da to će vrlo brzo biti poznato, ne bih ja sad ulazio u detalje. Svi projekti koji smo mi izradili prethodnih nekoliko godina, kada je reč o putnoj infrastrukturi, bit će sadržani u tom planu, kojim prioritetima i kojim redom to ćemo videti. Takođe, naša javna preduzeća, kao što su deponija, vodovod, toplane, imaju mnogobrojne projekte sami, dakle, u svojoj oblasti, tako da ne bih ja sad širio priču na to, da, ali to postoji, dakle, preko 200 projekata koji su aplicirali, kojima se apliciralo u ovom postupku i koji će biti sadržani u planu kapitalnih investicija. Period za realizaciju? Naredne 4 godine. 4 godine, da. Osim bazena, da izvojite još nešto što vama, kao članu komisije, a i direktor javnog preduzeća Piroćanstvu, čoveku koji ovde živi, koji ima i za sebe svoju karijeru, šta ste tu videli još što je značajno za dalji razvoj Pirota? Od nečega što interesuje ovaj narod. Pa dobro, sigurno sad, opet kažem, ne bih ulazio u... Da mi ne prejudiciramo da će proći to, to i to. Da izvojimo šta je, recimo, u predlozima, osim bazena, još važno. Da, mislim, ako idemo redom vezano za druge, na predlozima, sigurno u vodovodu je prečišćivač otpadnih voda koji tako će je. Biti... Na to mislim, da. Što se tiče deponije, tamo je nekoliko projekata vrlo, vrlo, vrlo interesantnih i kapitalnih. To je izgradnja druge ćelije deponije, takođe kompostana, takođe i linija za sekundnu separaciju koja je već, investicija koja je već krenula da se radi. Tako to da, plana ima svoje. To plana ima, da, svoje. Što se tiče našeg dela vezano za putnu infrastrukturu, po meni je jedan od vrlo bitnih projekata, vidim da ste to i vi često pominjali na svom portalu na osnovu mnogobrojnih pitanja građana, jeste uređenje ulice Nišavski odred i to od drugog ringa pa sve do ulice Nikole Pašića, dakle, bravo, kompletan da. Deo. S tim da ćemo tu projekat za jedan deo je već gotov, drugi je pri samom kraju. Tu ćemo staviti kroz projekat i uvođenje nove kišne kanalizacije, koja će u mnogome rasteretiti fekalnu kanalizaciju i koja će kroz Nišavski odred i kroz Dečansku ulicu odvesti tu, da kažem, površinsku vodu u Gradačničku reku i kasnije u Nišavu. Dakle, to je jedan od kapitalnih projekata. Da ne pominjamo sada ovo sređivanje stambenih prostora kod stambenih objekata u kojima se nije ulagalo dugi niz godina. Mislim, skoro sve takve površine već obuhvatili projektnu dokumentaciju. Mislim, svi ti projekti će biti, opet kažem, rangirani. Ja baš sam akcenat na ono što vi možete kažete, jer ću planiram da napravim jednu seriju razgovora sa direktorima o tome čime izlaze kada su projekti u pitanju. Druga krupna tema o kojoj želim da razgovaramo je prostorni plan.
gde smo, u kojoj fazi. Prostorni plan je bukvar azbuka, ajde da tako kažem. Tako, to je najviši planski dokument. Što se tiče nas, mi smo nacrt plana završili u oktobru mesecu. Da, zahvaljujući vama mi smo to postavili tako da naši ljudi mogu da to vide na našem portalu. Dakle, sam nacrt je prošao svu proceduru pre dve nedelje, tačno dakle u ponedeljak pre dve nedelje je bila održana sednica komisije za planove pri Ministarstvu građevine, gdje smo i mi davali svoje odgovore na njihove prethodne sugestije i primedbe i sada se vrši usaglašavanje. Mi smo očekivali da do sada već dobijemo tu saglasnost konačno, međutim još uvijek nismo, verovatno ta komisija razmatra pored našeg još nekoliko planova ili šta ja znam koliko iz drugih gradova, tako da još uvijek čekamo tu konačnu saglasnost i verujem da ćemo je dobiti do sednice skupštine, da će na narednoj sednici skupštine, koja će biti verovatno ne znam krajem februara ili početkom marta, taj plan biti konačno usvojen. Kada je reč o drugom planskom dokumentu koji je trenutno u izradi, plan generalne regulacije Zavojsko jezero, od juče je plan na javnom nivou. Još malo da ostanemo kod prostornog plana. Kad zaokružujete sve i da izdvojimo nešto što suštinski menja uslove, odnosno poboljšava uslove života na našem prostoru, a nalaze se u prostornom planu. Pa dobro, prostorni plan je pre svega usaglašen sa izmenama zakonskih propisa u prethodnih 10 godina koje su bile. Tu i katastar i sve ostalo. Tako, i potpuno drugačiji sada prikaz sela kroz novi prostorni plan i mi smo ostavili mogućnost da veća sela, odnosno veće te stambene površine, razradimo dalje kroz neke buduće planove generalne regulacije, tako da ćemo ove godine već nakon usvajanja prostornog plana raditi te planove generalne regulacije za sela Sukovo i Krupac i jednostavno to je, kažem, dokument koji će sada stvoriti uslov za dalji razvoj našeg grada kroz usaglašavanje sa svim zakonskim izmjenama koje su bile u prethodnih 10 godina. Tu da približimo na način kako će naši ljudi razumeti. Recimo u prostornom planu šta je, kako je predviđeno, na koju će stranu Pirot da ovde ga omeđala pruga, ovde Nišava, da preskoči Nišavu, da preskoči prugu, gde će neki značajniji prostori biti, gde će se Pirot ili širiti, ili industrijska zona, slobodna zona traži više prostora i tako dalje. Ne, ovim prostornim planom nije razrađivano uže gradsko jezgro, s obzirom da je ono već pokriveno planskom dokumentacijom. Mi smo prethodnih U širem smislu, sigurno da postoji neki okvir. Pa ne znam što vam kažem, dakle, postoji naravno kompletno gradsko jezgro je obuhvaćeno planima generalne regulacije i u tim planovima se vide, dakle, kompletne mogućnosti za budući razvoj pojedinih područja, a prostorni plan je fokusiran, dakle, na van gradskog jezgra, dakle na sela, na te površine i pre svega, ne pre svega, ali jedna od bitnih komponenti naravno je i izbacivanje lokacije za mini hidroelektrane, to smo zaboravili da pomenemo. Da, dobro, ajmo na Staru planinu, odnosno Zavojsko jezero. Taj plan, kao što sam malo čas počeo, je od juče na javnom uvidu. Javni uvid traje 30 dana, dakle tamo do 9. marta. 17. marta je zakazana otvorena sednica komisije na kojoj će biti razmatrani predlozi i sugestije koje građani budu dostavili u ovih mesec dana i na kojoj će građani sami moći da prisustuju, dakle, toj sednici, da lično obrazlože, eventualno kažem, svoje neke primedbe. Što se tiče samog dokumenta, takođe smo ga mi izradili još krajem, u decembru prošle godine. Umeđu vremenu se čeka usaglašavanje sada sa našom komisijom za planove i, kažem, u subotu je to objavljeno u dnevnom listu Slobode, od juče je krenuo javni uvid. Inače, plan je istaknut u prostorijama odeljenja za urbanizam gradske uprave i u prostorijama našeg preduzeća i objavljen je na sajtu našem, nadam se da je objavljen na sajtu gradske uprave. Možemo i mi to da preuzmemo? To svakako, da. Tako da svako ko želi, mada smo mi do sad imali dosta interesovanja za taj plan i kroz rani javni uvid koji je bio nekad tokom jeseni, čini mi se, tako da očekujemo i sada veliko interesovanje naših građana. Suština je da se tamo razrađuje prostor užeg područja zaštite, odnosno užeg područja oko jezera, nekih 500 metara, ne nekih nego 500 metara od obale jezera se, dakle, razrađuje tim planom i tim planom se stvari... Van toga ne može ništa. Nije obuhvaćen plan, da.
Predloženo su nekoliko zona za vikend naselja, od većih tu su svakako Buljarice, Padinje, Skrivena, ima naravno nekoliko više tih malih zona i u svim tim zonama će biti dozvoljeno da se objekti koji su izgrađeni legalizuju i takođe će biti propisani uslovi za buduću gradnju u tim zonama. Takođe su predviđene i zone za kamp naselja na sličnim područjima, a ostalo zemljište će biti poljoprivredno i tamo će biti moguće biće moguća gradnja po uslovima koji važu za poljoprivredno zemljište, a naravno najveći deo je u zaštićenom području koji će biti zaštićen, gde neće biti moguća bilo kakva gradnja. Vi ste bivši sportista, imali tamo negde prostora za sportsko-rekreativni turizam? U tim zonama, dakle, koje zovemo vikend naselja, postoje mogućnost da se izgrade i manji objekti za upravo za takve namene, za turizam, za rekreaciju, za sport, tako da smatram da postoje uslovi za to i da će se u tom pravcu naš prostor koji je za njih razvijati dalje. Vi ćete mi ispraviti ako grešem, van tog prostora i park prirode Stara planina, o tome odlučuje drugi. Tako je. Zašto pitam? Mi stalno govorimo o razvoju Stare planine. Stalno govorimo o privredi, poljoprivredi, turizmu, sportskom turizmu i tako dalje. Da li se pita Pirot za nešto u toj priči? Pa dobro, svako se pita na teritoriji naše opštine, ali su svi akti usklađeni, dakle, kada je reč o tom prostoru zaštićenom Stare planine, dakle, akti se usklađuju sa republičkim aktima i sad, ja ne bih sad ulazio šta je u čijoj nadležnosti, ali svakako da je to jasno propisano zakonskom regulativom.